Ne, u Tursku smo. Zajedno smo transfer. U Turskoj? Da. A tamo ste se ponovo našli. I da. Koliko ste vreme turske rukome? Ja sam u tri godine u jednom klubu, dve godine u drugom klubu u Turskoj, znači ukupno 5 godina, a ona je samo jednu godinu u Turskoj igrala. Da, ja posle Turske odlazim u slovenački Krim. Koliko se ja sjećam, ti si pre nje ušla u reprezentaciju? Jesi. Da. Ja sam ušla 2013. godine. Da, zvanično, da, ja sam pre toga, još dok je bio i Milić i Milatović, ja sam pre toga, da. Mi smo imali dobre golmane, teško je bilo da se probije. Zlata Paplacko kad je bila, ja sam bila. Paplacko kad je bila? Da, da, da. Znam ih ja sve. Da, to je baš generacija, mislim, izvrsni golman i stvarno. Dobro, pa to onda nije bilo, pa se sad pojavila skoro. Pa eto, bravo, je došlo vreme. Ko te vidio? Pa ko me vidio? Ko se tebe setio? Setio, pa valjda smo uvijek. Sestra šaputala, daj brzovite. Ne, nikako. A? Samo svojim radom i zalaganjem. Ko je bio trener kad si se vratila? Branko Jovanović. Da, pa je onda Bregar. Ali ovo što si branila, ona utakmica, tu si me raspametila. Ona igra konstantno, ona igra sigurno igru i ona je neko ko je timski igrač. Tako da sam je tako snimio. Bori se, gine, da. Ti praviš onu atmosferu. Da. Mislim, totalno sam vas snimio, ali ovako, kad vas čovjek pogleda, nikad ne bi rekla, jesi ti farbaš, a ona ne, ili? Da. Ona malo crnja, ja malo blej. Da. Ne, prije kad smo bile mlađe, smo baš mnogo ličili. Dobro, sad Mađarska. Šta brz vi idete u Mađarsku? Gledam pre neki dan ovaj Ilić, trener tamo. Tamo grdne, muškarci grdni. Pa nema nikoga u... Dođi ti da slušaš, dođi. Nema nikoga u Srbiji. Pa nema. Ovo je katastrofa. Ja pišem stalno i kritikujem. Kad ću onda pogledati. Ovo je srpski rukomet. I ovo gde je naš igri, zove se gromko Super B Liga. Ova mala devojčica to može već da igra. To je katastrofa. Jer vi dignete glas neke. Pa kome odignete? Mi smo mi otišli, ono... Se zabrinute vi za vaše naslednike? Pa kako ne, evo, prvo za... Prvenstveno za sestru je bilo isto. One 2004. godište. I vi ste je odveli u Mađarsku? Pa jednostavno, ili je... Bila je pitana da li želiš da se baviš ovim do kraja ili ne želiš. Ako ne želiš, možeš da ostaneš u Beogradu i da igraš tako, eto. Da se igraš. Čisto da se igraš, da odlaziš, da ti prolazi vreme, da traćiš vreme ili ćeš nešto da uradiš. Ona je sad isto u... U Mađarskoj. Vi ste u kom klubu? U Tišverti. Da, u Tišverti. Ne znam, ta nazive Mađarska, to me nervira. Vesprem, znam. I Segit. Pa dobro. Gledao sam onu utakmicu, bilo je, da, muška. Muški rukomet. Dobro.